Evo, dragi gledaoci, na početku smo još jednog izdanja emisije Otvoreni studio. Naš današnji sagovornik je Jovana Mušicki iz Taekwondo kluba Zmaj. Jovana, dobar dan i dobrodošli u naš studio. Neko ko osvaja dosta medalja i priznanja od opštine Rume dobija. Kako se osjećaš? Prvenstveno, bolje vas našla. Veoma mi je drago da sam pozvana u ovakav tip emisije. Drago mi što sam danas vaš sagovornik i želim samo da kažem da se naravno osjećam veoma počastvovano, prvenstveno time što sam ovde, a i time što dobijam gomilu nagrada. Evo, prvenstveno ove godine sam proglašena za najbolju seniorku opštine, to jest grada Rume, prvenstveno. Mnogo mi je naravno drago, mnogo mi priznanja znače. Svako novo je novi podstrek za većim radom, veća motivacija i naravno to ne može da bude loš osjećaj kada vas neko nagradi na tako neki način. Kad si počela da treniraš taekwondo i zašto baš taekwondo? Ajoj, pa prvenstveno taekwondo, ja nisam znala što je taekwondo. Ja nisam znala da taj sport postoji, to je onako bilo sasvim slučajno, počela sam ga treniram sa 8 godina. To je bilo slučajno jer smo bili na bazenu i sreli smo tamo mog sadašnjeg trenera Borka ili Borislava Krstića, kojeg pozdravljam naravno ovim putem. On mi je pokazao neke slike, snimke i ja naravno kao malo dete koje je uzbuđeno kad vidi nešto novo. Ja sam se mnogo zainteresovala za taj sport, pitala mamu da li mogu da počnem da treniram i tako sam i počela. Posle prvog treninga ja sam malta ne znala da je to sport za mene, mnogo mi se dopalo. Također moja mama je mislila da će to trajati jako kratak period, ne znam, možda 2 meseca ili neki određen period da ću prestati, ali evo već sam se zadržala skoro nepunih 13 godina. Da li si prekidala možda u tih 12 godina da si probala neki drugi sport ili si ostajala? Ne, nisam nikako prestala taekwondo. Time što sam vam rekla da sam znala da je to sport za mene, to sam i trenirala. Uporedo sam trenirala rukomet, na primjer, ali prosto, kako bi se reklo, srce me je otrlo na ovu stranu. Odabrala sam taekwondo, pošto svako dođe u jednom momentu ko se bavi raznim stvarima u životu. Uvek dođe do momenta kada treba da se odluči za neke stvari. Tada sam se ja... Mislim, uporedo nekih 5 godina sam trenirala rukomet i taekwondo. Tada sam došla, odlučila, rekla da želim da treniram taekwondo, to je da ostanem i da se ostvarim u taekwondu. Iako mi je okej išao i rukomet, ali prosto... Dobro, to je razlika između individualnog sporta i grupnog sporta. Jeste. Prosto, vi kao mali niste sigurni da ste se baš pronašli u tom sportu. Ja sam možda bila... u neku ruku sigurna da se to meni mnogo dopada, da je meni to interesantno, ali sam se pronašla tek posle određenih broja godina sam se pronašla u tom sportu i rekla ok, individualni sport je za mene. Koje je prvo takmičenje na kojem si bila i da li si imala trem? Prvo takmičenje je bilo takmičenje u Rumi. To je bio turnir koji je naravno organizovao moj trener. To je bilo školsko prvenstvo, ja mislim jedino koje se ikad organizovalo u Srbiji. Osvojila sam 2. mesto, ali to nije meni sad ništa predstavljalo neki problem, prosto mi je dalo neki podstrek. Jer sam ja jako želela da osvojim medalju, ja nikad nisam osvojila do tada medalju. I ja kad sam osvojila tu srebrnu medalju, to je meni bilo veliko kao kuća. Naravno dobila sam motivaciju i podstrek gde popravim taj rezultat na sledećem turniru i tako sam i krenula se takmičim. Krenula sam se takmičim maltene posle 4 meseca treniranja. Ja sam onako se pojavila tako uplašena i sva nekako nesnađena, što bi se reklo, ali nakon toga sve je krenulo. Koje si medalje do sada sve osvojila? Osvojila sam pregršt medalja, stvarno. Ne bih da budem lažno skromna, ali mnogo zlatnih medalja sa G turnira u svim selekcijama, seniorskoj, juniorskoj, kadetskoj. Mnoštvo državnih prvenstava. Tako da nije mi ništa strano što se tiče rezultata, ali, na primjer, izdvojila bih nesrećeno po meni 4. mesto na evropskom prvenstvu u seniorskoj konkurenciji, koje je moglo se, naravno, završiti mnogo boljim rezultatom, ali takođe i to kada pogledam iz svog nekog drugog ugla,
to je opet podstrek i motivacija da radim dalje, da bih otišla možda na neko drugo evropsko prvenstvo, bila u reprezentaciji i napravila još bolji rezultat od toga. Koliko znači učešće na evropskom prvenstvu i kakav je osjećaj? Ja sam učestvovala na puno evropskih prvenstava, s tim da sam počela od kadeta da idem na evropska prvenstva. I sada, kada bih uporedila to prvo kadetsko i prvo seniorsko, kad bih vam rekla da je slično, možda bi se začudili jer sam bila na mnogo evropskih prvenstava, ali stvarno je bio sličan osjećaj, onako neki... Da li je veći pritisak možda kad se... Pa možda jer kao prvo seniorsko, prvo kadetsko, ne znam, nekako je bilo... Tu mi je bio sličan, mi je bio osjećaj. Naravno, velika motivacija jer stvarno videte tamo sa nekom velikom željom i velikim ciljem, uglavnom, ako već idete na evropsko prvenstvo, ne idete da učestvujete. Tako da, onako, čudan osjećaj, ne znam kako bi ga opisala, prosto to mora se doživi. To će znati najbolje da objasne sportisti koji su bili na evropskim prvenstvima, balkanskim, svetskim, tako da... Ne bih znala kako da objasnim taj osjećaj. Koliko profesionalni sportista treba redovno da trenira? Da se to menja pred samo takmičenje? Pa, prvenstveno, treba sportista da ima svoj kontinuitet, da bude disciplinovan, jer vi ne možete, ne znam, nedelju dana pred turnir da menjate neki svoj ritam, ne možete da menjate svoje navike nedelju dana pred turnir. Prosto, to je nešto što se gradi godinama. Vi se ne spremate za evropsko prvenstvo 3 mjeseca unapred, iako ljudi organizuju, ne znam, kakve pripreme pred evropsko, pred svetsko, vi se spremate za to mnoštvo godina. Znači, podiže se kondicija bukvalno iz godine u godinu. Tako, i to ne samo kondicija, pogotovo kad dođete do tog stadijuma, vama je mnogo bitna i glava, vama je mnogo bitna ta psihička priprema, a to se ne izgrađuje 3 mjeseca pred turnir. To se radi mnogo, mnogo ranije i to, kad moj trener kaže da od malih nogu neko treba da bude u sali, on apsolutno ne greši u tome. Tako da, kod nas imamo školicu sporta, na primjer, u kojoj već od malih nogu, od tih najranijih godina, se izgrađuju deca i možete da primetite razliku između deteta koje se bavi sportom i koje, eto tako, samo ništa ne radi, što bi se reklo, igrice i i tako da se to od malih nogu, tako je bilo i kod mene, naravno. Mi smo se naučili nekoj disciplini. Radim navikama. Tako je, radim navikama upravo. Od tih najranijih godina, pa eto, od pionira, kadeta, juniora, to se vremenom izgradilo i eto, stigli smo. Pomenuli smo psihičku pripremu. Tako. Koliko je važno da profesionalni sportista bude psihički jak? Kad je to nekad presudno u nekoj borbi koju imate? Kad je to onako... Pa to dođe prosto do izražaja možda malo kasnije, eto u juniorskoj konkurenciji. Mislim, vi u pionirima, u kadetima možete prosto da idete samo da ne znate šta vas je snašlo i da idete prosto da se borite, ne razmišljate ni o čemu i da osvojite medalju. A, na primjer, već kad dođete u juniore, seniore, tu mora ozbiljno i da se radi, da se razgovara, da se daje povratna informacija treneru, da prosto znate šta radite. Jer vi ako idete na pamet i ne znate... gdje ćete stići, bez cilja, bez ikakve ideje, to nikud ne vodi. Znači, morate da znate i svoje želje, ciljeve, mogućnosti i da budete prvenstveno realni. Ti si već izgrađeni sportista koji ima iskustva. Da li ti je nekad pritisak okoline, možda roditelja, možda trenera, možda dalo neki pritisak kad osvajaš nešto? Ili pred sam neki turnir, pa onda ti možda uhvati trema, a ne bi trebalo? Pa s tim da imam svog sportskog psihologa sa kojim pričam maltene o svemu. Mi učimo kako da se nosimo sa pritiskom. Znači, ne može meni neko sa strane, pogotovo ne pred turnir, da nametne neki pritisak. Neka očekivanja, to sam da. Da, da, da. Pa dobro, i očekivanja, u svakom slučaju, ako ja znam s time da se nosim, to je to. Naravno, učim da se nosim sa time, ne dopuštam da dobijem pritisak sa nekih strana koje ne bi trebalo da primam pre turnira, tako da dobro se nosim sa tim ako primetim da postoji. Za koje se sad prvenstvo spremaš? Pa nešto, nemamo puno turnira sada, pošto završavamo polusezonu, koja je sad pred leto, naravno. Imamo za 2 nedelje prvenstvo Vojvodine, na kojem naravno očekujemo veliki odziv kako takmičara iz naših kluba, tako i sa strane. Mislim iz okruga Vojvodine, ali tako.
To će nam biti posljednji turnir pred kraj sezone. I kad se zadržava? Za dve nedelje nam je to. Nisam sigurna da li će biti u Rumi. Ako bude, naravno, pozivamo sve da dođu, možda da isprate malo turnir, da pogledaju, možda se zainteresuju, kao što sam se ja zainteresovala sa svojih 8 godina. Onda zatim slijedi nam, naravno, letnje pripreme, možda neka kratka pauza, mada teško. Vi nemate pauze, da. Imamo bazične pripreme i sve što to nosi sa sobom do sljedeće polusezone, to je od septembra pa idemo dalje s turnirima. Verovatno si veliki uzor mladim sportistima koji sad treniraju u taekwondo klubu Zmaj. Pa s tim da ste to sad mnogo lepo rekli, ja se nadam da je tako i voljela bih stvarno da je tako. Jer ja sam imala isto uzore kad sam bila mala. Divila sam se tako sportistima koji su trenirali tada u našem klubu, u seniorima. Bili su mi uzori, tako da nadam se da sam ja također uzor nekome. I nadam se dobar. I samo želim svima da poručim da nastave da treniraju, da ne staju sa trenizima, da i kada im dođe neki loš period da ih to naravno ne omete, da ne posustanu i to je to. Studenci druge godine Prirodno-matematičkog fakulteta u Novom Sadu, smer biohemije, kako postižeš i da treniraš i da ideš na turnire i da polažeš ispit? Pa, da li je to moguće? Pa evo, jeste, moguće. Mislim, sad sam i sigurna da je moguće. Nisam ni ja bila sigurna kad sam upisivala da će biti moguće, ali nadala sam se i ja uspala sam, pokazujem da je moguće. Treniram dva puta dnevno, idem naravno na fakultet koliko stižem, koliko moram. Trudim se i opet, kao što smo pričali o psihičkoj pripremi tokom godina, također i navike radne. Da li ti je napornije pred ispitni rok, januar, jun? Pa naravno da je napornije, ali to su sve radne navike koje mi godinama unazad pravimo, stičemo. Jer ja sam išla i u osnovnu školu i u srednju školu i trenirala sam. Tako da to je sve prešlo u neku naviku. Ja sam non stop učila, radila, išla na treninge, s ekskurzija se vraćala, ostavljala jednu torbu, uzimala drugu da idem na trening. Tako da to su sve apsolutno navike koje ja mislim da svakome trebaju, jer bez navike i bez discipline nema ničega. Govorili smo o radnoj navici, a nismo govorili o zdravom načinu ishrane. Koliko profesionalni sportista treba zdravo da se hrani i šta treba da izbaci iz ishrane? Pa, naravno, treba da se zdravo hrani. Sad, pogotovo u mom sportu gdje smo mi ograničeni nekim težinskim kategorijama, tako je. Bitno je da se hranimo zdravo. Sada neki mogu to da ispoštuju, ne znam, 70-80%, neki to ispoštuju 100%, neko to ne može ispoštuje, muči muku, što bi se reklo. Ali ako sebi želite da pomognete, najbolje je da ne znam, savjetujete se možda sa nekim nutricionistom ili prosto sa trenerom, kao eto, ja imam tu sreću da moj trener mnogo toga zna i o ishrani, i o kondiciji, i o svemu. Tako da ja uglavnom s njim mogu da se konsultujem oko svega i meni to sad trenutno ne predstavlja. Sad je rano da završiš karijeru, ali da li možda ti je negdje u planu da budeš trener? Pa iskreno da vam kažem, razmišljala sam par puta o tome. Sada ja ne znam gdje će mene moj životni put da odvede. Ne isključujem tu opciju, ali trenutno ne razmišljam puno o tome, nego tako par puta mi je palo na pamet, tako da ostavljam to vremenu. Tako je. I za kraj, da kažeš koliko je fizička aktivnost važna za razvoj djece? Ma ja mislim da je to najvažnija stvar. Mislim, koliko sad god, kao što vi pričate sa detetom kod kuće, da treba ovo ili ono da radi, da ovo treba ili ne treba, također ja smatram da je toliko bitna fizička priprema. Znači, mnogo je bitna. Malte ne 50-50, kao psihička, tako i fizička priprema. Mislim da bi najbolje bilo da deca od malih nogu krenu u neke školice sporta, u sale, naravno, može to da bude i sport neki, naravno. Još ako se dete pronađe u tim mlađim godinama, to je super. Ako se zainteresuje za sport, to je najbolja stvar. Evo, dragi gledalci, čuli ste sve od Jovane Mušicki o daljim planovima, o takmičenjima koje očekuju i o fizičkoj aktivnosti koja je važna za razvoj dece.